Ćao svima dragi moji, dobrodošli na kanal Šerpica i kod mene u kuhinju. Ja sam Ivana i danas pripremam za vas ukusno slatko iznenađenje koje je veoma lagano. Pravimo tortu od sezonskog voća, ovaj put smo radili sa malinama iz zamrzivača i fantastično je. Naravno, što se tiče sezonskog voća, savjetujem da to uglavnom bude neko bobičasto crveno voće kao što su maline, kupine, jagode, ribizle, višnje. Torta se pravi naravno od neobičnih kora, od listatog testa i mislim da će vam se zaista ukus svideti. Tako da ostanite u narednih par minuta uz mene i uživajte! Prvo je potrebno pripremiti okruglu tacnu na kojoj ćemo filovati tortu i zatim na pek papir iscrtati obruč tacne da bi mogli da izmerimo tačno i koliko će biti kore. Na papir stavimo malo brašna da se lisnato testo ne bi zalepilo. Lisnato testo je potrebno prethodno odmrznuti na sobnoj temperaturi i razvlačimo po papiru koji smo izrezali. Krajeve, višak krajeva izrežemo da bi dobili lepu okruglu koru. Ostatak testa ponovo zamesiti i razvući i od njega ćemo praviti ukrase za tortu. Ovako radimo sve dok ne završimo pečenje 4 kore. Kore se peku u već zagrejenoj rerni na 200 stepeni dok lepo ne porumene. Svaku pečenu koru je potrebno malo od gore izbušiti sa čačkalicom da izađe višak vazduha i da bi se mogli lepše filovati torta. I ovako radimo dok ne ispečemo sve 4 kore. Za prvi fil, to jest žuti fil, nam je potrebna 2 žumanca. Žumanca umutimo sa 250 g kristal šećera, zatim dodamo odmah 8 kašika gustina i mlijeka koliko je potrebno da se ova masa umuti da bude tečna. Za ovu tortu nam je potrebno ukupno 1 litra mlijeka. Ostatak mlijeka koji je ostao od 1 litre sada prokuvamo, dodamo vanil šećer, vanil šećer ste mogli dodati i u umućene žumance. Kada je mlijeko prokuvalo, sklonimo sa strane i ulijemo ovu masu koju smo umutili od žumanca. Neprestano mešamo i sada kuvamo na laganoj temperaturi pazeći da ne zagori.
kada se ovako zgusnulo, ostavimo ovaj fil da se dobro ohladi i u njega umutiti 250 g margarina. Zatim pravimo drugi fil koji je veoma jednostavan od slatke pavlake. Možete naravno iskoristiti i šlag u prahu. I sada krećemo sa filovanjem, na tacnu stavljamo jednu koru, zatim žuti fil, maline, malina je potrebno oko 600 g ukupno za cijelu tortu i na kraju stavljamo šlag. Ovako radimo sve dok ne završimo i ne potrošimo sav materijal. Vodite računa da podjednako podelite filove, da svaki premaz bude jednak i da vam do kraja ostane dosta fila. Posljednju koru, to je koru koja je na vrhu torte, potrebno je malkice obrezati okolo krajeve da lepše izgleda kada je stavimo. I zatim tortu ukrasiti po želji, ja sam ukrasila sa šlagom i ostatkom malina. Najbolje je da torta stoji jedan dan u frižideru, tada će se mnogo lepo seći i bit će jako lepog ukusa. I dragi moji, to bi bilo od mene sve za danas. Mi se vidimo za par dana u novom video receptu. Do tada vas sve puno, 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 puno pozdravljam. Ćao!